Hoću da vam čestitam na svemu što ste radili u prethodnom vremenu, uveren da ćete danas napraviti najbolji izbor za budućnost. U nekoliko rečenica, uz zahvalnost za sve to što ste činili, ne za našu partijsku saradnju, već pre svega za Srbiju, za našu zemlju i za budućnost naše zemlje. Hoću da vam kažem nekoliko reči. Ovde su, svakako za ovim stolom, ali i u sali, jednim delom funkcioneri Socijalističke partije Srbije. I danas kada odete na Skupštinu Srpske napredne stranke, naći ćete ljude koji neće uvek blagonaklono da gledaju na Socijalističku partiju Srbije, tako će i ovde da bude. Ali to ćete, obratite pažnju, to ćete da primetite samo kod funkcionera jedne i druge stranke. U narodu toga nema. Narod zna da radimo zajedno za budućnost Srbije i za dobro Srbije i da radimo jedinstveno i složno po svim ključnim i najvažnijim pitanjima. Ja sam na Kongresu jedinstvene Srbije o tome govorio. Pokušat ću nekoliko reči uz svu zahvalnost koja je neizmerna, a neizmerno upravo zbog Srbije, da kažem koliko je važna uloga gospodina Dačića i Socijalističke partije Srbije. Mi ne bismo mogli... Ljudi to neretko podcenjuju i svaki dobar rezultat u našoj zemlji kratko traje, uvek je podcenjen. Ne zaboravite, pre 5 godina ili 6, i sećam se tog jutra kada je Ivica došao kod mene i rekao mi, pa jel ti pratiš ove ekonomske stvari, a ja sam ih malo više pratio nego on, on se bavio tada i Kosovom i svim drugim stvarima mnogo više nego ja. I rekao je, pa neki nas i u vladi varaju, mi ne vidimo da nam se zemlja približava bankrotstvu, a približava se zbog onoga što u ekonomskom smislu loše rađeno u prethodnom periodu. Razmišljali smo kako da krenemo u teške reforme, u teške promene, i kada smo se našli, Ivica Dačić i Dragan Marković i ja, jednog dana, ja sam mu rekao, predstoji nam najteži period, najteže vreme u političkom smislu. Morat ćemo najbolnije poteze da povlačimo, najteže odluke da donosimo. Ivica je rekao, očekivao sam da kaže, ne možemo to da izguramo zato što ćemo da izgubimo narodno poverenje. On je rekao, jesi li siguran da će to za 2 ili 3 godine da donese rezultat? Ja sam rekao da očekujem da se prvi rezultati vide za 3 godine, da pre toga je to teško očekivati, ili da će onda Srbija biti sigurna, na stabilnim nogama, da će imati i više penzije i više plate, da će imati stabilan rast, da će početi da smanjuje javni dug, da će da smanji nezaposlenost i sve drugo. I Ivica i Palma su rekli, ako ne postoji drugo rešenje, ajde da ispitamo, idemo u to, izguraćemo. I ja danas da vam kažem, šta god ko mislio i šta god govorili o nama, brojevi govore precizno. Sve saslušajte, a onda proverite sledeću stvar. U vreme kada smo o tome govorili, javni dug zemlje je bio 79% bruto domaćih proizvoda. 1. januara, dakle za 10 dana, 9 ili 10 dana, taj javni dug biće na nivou ispod 50%, 48 ili 49%. I to je ono što smo radili za budućnost. To je ono što smo radili za našu decu. Ne zaboravite da je nezaposlenost 2012. godine bila 25,9%, danas je 11,3%. Ne zaboravite da smo uspeli da 3 godine za redom imamo suficit u budžetu, a to je rezultat svega onoga što smo radili 2013. i 2014. godine. Tek će se kasnije videti rezultati onoga što se radi danas. I svih tih rezultata ne bi bilo da nije bilo razumevanja Socijalističke partije Srbije, odgovornosti Socijalističke partije Srbije i ozbiljnog pristupa Socijalističke partije Srbije. I sad, samo hoću da vi u Socijalističkoj partiji Srbije, osim što stvari gledate iz svojih cipela, da pogledate malo i iz naših. Nije Srpskoj naprednoj stranci ni 2014. ni 2016. bila potrebna Socijalistička partija Srbije. Ja sam tražio jer sam znao da nam je više nego potrebna i da nije dobro da idemo bez Socijalističke partije Srbije u promene i da ne smemo da idemo odvojeno, već da to moramo da radimo zajedno. A kad kažem da nam nije bila potrebna, nije bila potrebna matematički, ali imajte u vidu da politika nikada nije matematika. Politika nije matematika. U politici morate da se saglasite sa ljudima i da gurate istu politiku veoma snažno. U protivnom je nikada ne bismo izgurali. Ne zaboravite da smo mi, kad Ivica krenuo u razgovore sa Albancima, da mi ništa nismo imali. Pustite te priče mnogih od vas i mnogih od mojih, koji govore o tome da je sve naše. Ama ništa nije bilo naše. I danas je malo toga naše. Ali ništa nije bilo naše. Postavili su nam granicu između centralne Srbije i Kosova na Jarinju i Brnjaku. Sve su im dali. Dali su im presudu Međunarodnog suda pravde 2010. godine da njihova deklaracija o nezavisnosti nije bila ilegalni akt. Najteža sramota koju smo sebi mogli da počinimo, mi smo je počinili. I danas je to jedna od retkih stvari za koju se naši eksperti trude da pronađu način kako da odbranimo, još nismo pronašli. To je jedina stvar koju ne možemo da odbranimo. A to možemo da se zahvalimo nekim neodgovornim tipovima. Pitajte Dačića, neka vam kaže šta su mu govorili onima s kojima je bio u koaliciji u to vreme kada se to dogodilo. Aj, hvala Bogu da smo se toga ratosiljali. Hvala Bogu da su se ratosiljali i Mitrovice, i Leposavića, i Zubinog potoka, i Leška, i Zvečana. Ni na šta nisu mislili. Ali danas su zato u stanju da nam drže pridike kada je situacija neuporedivo teža i zbog takvog neodgovornog ponašanja. Ja nemam problem sa tim da mi moramo da obavljamo teške stvari. Jer danas i vas da pitam i svakog od mojih, a kako je to rešenje kojim ćete vi ljudi da budete zadovoljni? A kako je to rešenje koje je kompromisno? I ni od koga neću čuti odgovor. Ni od koga neću čuti odgovor zato što smo mi Srbi samo zadovoljni ukoliko su maksimalno naše želje prihvaćene. To nije moguće i to neće biti moguće. Kogod vam to kaže, taj vas laže. To nikada neće biti moguće. Kogod da vlada, kako god da vlada. A ja sam zahvalan Socijalističkoj partiji, zahvalan sam Ivici što su vredno radili, što smo zajedno napravili da nam pozicija danas bude nešto čvršća, nešto jača, da možemo nešto više da tražimo, da možemo za više da se borimo i da možemo više da se borimo za srpski narod. I na Kosovu i Metohiju. I ne zaboravite, postalo je normalno i uobičajeno. A pogledajte kakve smo mi korake od 7 milja u poslednjih nekoliko godina napravili u odnosima sa Republikom Srpskom. Pa malo pre Mile rekao, a nikada nisu bili bolji odnosi Srbije i Srpske. Izvinite, ja znam da neko voli da pogleda u prošlost. I znam da ste uvek i uvek ćete više voleti Miloševića nego mene. Možda više nego i Dačića. Ali da vam kažem, rezultati su danas ipak bolji nego što su bili tad. Pa i po tom pitanju. Čini mi se da sam uvek pokazivao poštovanje prema vašoj partiji. Nikada niste mogli od mene da čujete da se obračunavam sa bilo kim i iz prošlosti vaše partije. Ja to ne radim. Ja poštujem izbori građana Srbije, poštujem i vaš izbor. I nemam problem, kao što znate, da o tome javno i otvoreno govorim. Pred nama su godine ne lake, ali godine u kojima će nam ekonomija biti sve bolja i sve snažnija. Godine u kojima će penzioneri imati sve veće penzije, radnici koji vredno rade imati sve veće plate. To je ono što je sigurno. Ono što nam jesu problemi, jesu odnosi u regionu, jesu odnosi u svetu. Zato su nam potrebni prijatelji i poput Aleksisa koji je danas došao da izrazi poštovanje prema vama, ali i poput svih drugih naših prijatelja koji u saradnji sa Srbijom vide budućnost ove zemlje. Ja vam želim uspešan rad Kongresa, želim vam mnogo uspeha. Ja sam uveren da ćemo zajednički nastaviti da se ne naljute i ovi moji, da se ne naljutite i vi, jer ja vas sve doživljavam kao svoje, da se ne naljuti niko. Ja ne mislim da je pitanje partija najvažnije. Mi moramo zajedno da se borimo za budućnost Srbije. Hvala vam najlepše. Čestitam Ivice na izboru. Dobro zdravlje želim vama i vašim porodicama. Sve najbolje, mnogo uspeha i pobjede u budućnosti. Živela Srbija!